Hvala predsedavajući. Ja naravno ne mogu da podržim navedeni amandman kolege Mihajla Jokića, ali on mi je posebno drag kolega jer je čovjek dosta otvoren i iskren u svojim izlaganjima. On je u petak ovde veoma otvoreno rekao da nama iz opozicije treba zabraniti da uopšte možemo da govorimo o Narodnoj skupštini i ja ga cenim zbog toga. On prosto otvoreno kaže ono što čitava vlast misli i po tome je jedan pošten, iskren i otvoren čovjek. Zašto ne mogu da podržim njegov amandman? Pa zato što postoji jedan veliki problem u čitavom ovom spektru amandmana, gospodine ministre, koji su predložili narodni poslanici iz vaše vladajuće većine. Evo, ja ću probati da vam objasnim u čemu je taj problem, pa to onda univerzalno važi na sve amandmane. Naime, ako vi, gospodine ministre, kao predstavnici vlade, predložite jedan zakon u Narodnoj skupštini Republike Srbije, što je normalna parlamentarna procedura, ako na taj zakon, samo jedan, vi dobijete 340 amandmana iz vaše vladajuće većine. A podsjetit ću vas, gospodine ministre, da su amandmani ispravke na loša mesta u zakonu ili dopune zakona sa nekim boljim rešenjem. Šta to znači? To znači da ste vi, gospodine ministre, napravili loš zakon. Čitava vladajuća većina skočila da menja vaš zakon. Podnela 340 amandmana. Morate ozbiljno, gospodine ministre, da se zamislite da li vi uopšte više imate podršku vaše vladajuće većine, jer oni očito misle da vi loše radite vaš posao. E sad, pazite šta se dalje dešava, postaje sve zanimljivije. Na te podnete amandmane od strane poslanika vaše vladajuće većine odgovarate vi, odnosno vlada. I, na primer, konkretno kolegi Mihajlu Jokiću kažete: vlada ne prihvata ovaj amandman iz razloga što se amandmanom predlaže materija koja nije predmet uređenja ovog zakona. I ponizite sobstvenog narodnog poslanika i otprilike u prevodu mu kažete: gospodine Jokiću, vi nemate pojma. Podnosite amandman koji nije predmet ovoga zakona. Podnesite ostavku na mesto poslanika, vi ne znate, radite svoj posao. Ili idite na obuku za narodnog poslanika da biste znali da predložite amandman koji je predmet, odnosno materija tog zakona koji je na dnevnom redu. Onda imamo sledeću situaciju. Ako vladajuća većina ovde u Narodnoj skupštini podrži ove sobstvene amandmane, a 340 njih su to uradili, onda ja mislim da treba da se ovde glasa o poverenju vladi Republike Srbije. Vlada loše radi svoj posao. Poslanici su nezadovoljni. Pazite, svaki vaš zakon, gospodine ministre, vaša vladajuća većina ispravlja sa preko 300 ili više stotina amandmana. Vaši poslanici misle da vi loše radite. Smatraju da su vaši zakonski predlozi loši. Moraju da ih dopunjavaju sa više stotina amandmana. Dakle, gospodine ministre, ja bih predložio da mi ovo rešimo na jedan džentlmenski način. Ako vlada Republike Srbije loše radi svoj posao, da vlada Republike Srbije podnese ostavku, a vaša vladajuća većina, koja bolje radi od vas, ispravlja vaše zakone, da ona izabere novu vladu, jer ova vlada loše radi. Ili imamo drugu opciju koju vam takođe predlažem, mislim da je krajnje korektna ponuda sa moje strane, vrlo konstruktivna: pošto vlada dobro radi svoj posao, a narodni poslanici su nesposobni da podnesu ispravan amandman i vlada ih direktno prozove u tom smislu, da promenite narodne poslanike, pošto očito ne znaju da rade svoj posao. Dakle, ne može, gospodine ministre, da ostane ovako kako je trenutno. Znači, ili vlada loše radi, pa mora da se podnese 340 amandmana samo na jedan vaš zakon koji ste vi predložili. I to ne iz opozicije, verovali ne, nego od strane vlasti 340 amandmana. Na jedan vaš zakon. Pa vidite koliko loš zakon ste predložili, gospodine ministre. Ili narodni poslanici loše rade, pa onda vlada, citirat ću još jednom, gospodine predsedavajući, kaže sledeće: vlada ne prihvata ovaj amandman koji je predložio poslanik vlasti. Zašto? Iz razloga što se amandmanom predlaže materija koja nije predmet uređenja ovoga zakona. I vlada elegantno kaže: ovi naši poslanici u Skupštini nemaju pojma. Ne znaju ljudi šta je predmet ovoga zakona, a podnose amandman. I tako 340 njih. Pa čekajte, ljudi, smenite sopstvene poslanike, vidite da ne znaju svoj posao. Ili, gospodo poslanici, drage kolege, ja bih se radovao više ovom drugom scenariju. Smenite vladu koja podnosi tako loše zakone da vi morate da podnesete 340 amandmana da ispravljate loš zakon koji je podneo jedan vaš ministar. Dakle, to je poenta moje poruke. Mislim da sam konstruktivan, nema razloga da se ljutite. Ovo je zbog unapređenja rada naše državne uprave. Ne valja nam ili vlada ili vladajuća većina u Skupštini. Ili da promenimo vladu ili da promenimo vladajuću većinu.
ili da vi priznate da ste ove amandmane podneli da biste pojeli vreme opozicije, da opozicija ne može da govori i da samo vi govorite. Hvala.